Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas radimo jedno obaveštenje, a to je da pišete pitanja za Q&A. Ovaj video snimam više puta, ali nadam se na ovom videu bi trebalo da imamo više pitanja, tako da pišite dole u komentarima pitanja za Q&A. Q&A će se održati u nekom od narednih klipova, tako da, eto, znači pišite pitanja dole u komentarima. A još jedna tema videa je razmena stripova, stripove koje menjam, tako da nek se javi neko u komentarima ako ima neke duple stripove ili neke stripove koje mu ne trebaju, a da mu fali pritom neki od ovih stripova, pa da se dogovorimo da se razmenimo. Idemo, prvi je Zagor, povratak Digging Billa, broj 72. Evo kako izgleda. Znači, ako nekom fali bilo ko od ovih stripova, ili ako neko želi recenziju, ovo su mi sve dupli stripovi, tako da je to. Koje već imam u kolekciji. Znači, povratak Digging Billa. Onda imamo Crno ogledalo. Ovaj strip sam imao u više primjeraka, ali eto, ajmo malo fokusa. Ok. Znači, Crno ogledalo. Broj 74. Onda imamo Mister Noah. Na tragu gospodina Kaplana. Ovde, ovaj strip je upakovan kao što možete da vidite, tako da eto, možda će neko da se javi za razmenu. E, također može i prodaja, znači ovo su stripovi koje prodajem. O, može i prodaja, može i zamena za sve ove stripove. Dogovor. Nek se prvo neko javi u komentarima pa ćemo onda se dogovorimo za ostalo. I dobit ćete plus i ovaj kalendarčić, tako da, eto, kog zanima. Onda imamo ovdje tri komada Brad Barona. Znači, Brad Baron broj 9. Broj 9. Ako nekog zanima. Brad Baron broj 11. Kult Bola. I Brad Baron broj 7, svetlost jedinstvena. I imamo Mister Noah, serijski ubica broj 7 od veselog četvrtka. Tako da, eto, još jedan put da pokažem, znači ovaj serijski ubica Mister Noah, svetlost jedinstvenog, Kult Bola, broj 9, ovaj na tragu gospodina Kaplana, upakovan i plus dobijate kalendarčić. Žene ratnice, ajde fokus, Žene ratnice, Crno ogledalo i povratak Digging Bill. Tako da, eto, javite se u komentarima ako neko želi da kupi ovaj strip, neko od ovih stripova, ili da se menjamo. Tako da, eto, to bi bilo to. Pišite i pitanja za Q&A, tako da do sljedećeg klipa, pozdrav!